Dobro veče. Za sredu 13. februar u zajedničkoj informativnoj emisiji Dan televizije Valjevo Plus i Nove mreže Srbije pripremili smo. Programom SIRP u Valjevu je izgrađeno 77 stanova namenjenih za izbegla lica, od kojih su neka od njih izgubila pravo na njih, ali ih i dalje koriste. Na stovarištima u Valjevu nema svih vrsta uglja. Cena drva je oko 6.000 dinara, a oni kojima fali ogreva uglavnom se opredeljuju za jeftiniju varijantu. Matična biblioteka Ljubomir Nenadović organizuje kreativne radionice u okviru programa Zimovanje u biblioteci, koji se završava sutra. Obrađeno je više tema zanimljivih osnovcima, a današnja je govorila o ponašanju u saobraćaju. Da li se 14. februara obeležava Dan vinogradara ili Dan zaljubljenih, rekli su nam stanovnici grada na Kolubari. Vreme sutra slično današnjem. Iako su pre par meseci govorili o korišćenju takozvanih socijalnih stanova, pogotovo onih dodeljenih iz SIRP programa, čija je izgradnja finansirana donacijom italijanske vlade i namenjena je izbeglim licima, predstavnici stranke Moderne Srbije ponovo su pokrenuli ovu temu. I na toj konferenciji za novinare predstavnici stranke Moderne Srbije u Valjevu ukazali su na nepravilnosti pronađene u dokumentu koji im je dostavio poverenik za informacije od javnog značaja. U njemu se tvrde, u ovoj stranci navodi da stan ne koristi ni jedna osoba koja se nalazi na funkcionerskom mestu. U ovoj stranci kažu da se pokazala istinitom njihova pretpostavka da je direktorka javnokomunalnog preduzeća Vidrak korisnik jednog od tih socijalnih stanova na koje je imala pravo, ali samo do trenutka dok na drugi način nije rešila svoje stambeno pitanje. Pošto smo imali informacije da su i neki drugi stanovi koji su dobijeni preko ovog programa SIRP-a koriste nenamenski, mi smo pokušali da kao tačku dnevnog reda na samoj skupštini pokušamo da dobijemo da se izglasa revizija tih stanova i da se utvrdi tačno faktičko stanje. Međutim, nismo dobili zeleno svetlo od koalicije koja je na vlasti, taj naš predlog je bio odbijen. Dok smo gledali sam pravilnik o dodeli stanova, u samom članu 24, sad ću ja vama pročitati, nalaze se razlozi za prestanak zakupa. Ja ću navesti samo neke. Ukoliko zakupac svojom voljom prestane da koristi stan, ukoliko zakupac ili član njegovog porodičnog domaćinstva reši stambeno pitanje na neki drugi način, ukoliko zakupac stana ne koristi svoj stan izričito za stanovanje, ukoliko neredovno plaća stanarinu 3 meseca uzastopno ili 4 meseca u toku 12 meseci, odnosno godinu dana, ukoliko zakupac stana stan da u podzakup. U članu 25 ovog istog pravilnika stoji da se zakup stana može produžiti na period od 3 godine. Pisani zahtev se podnosi 90 dana od dana isteka ugovora komisije. Negde pred kraj 2018. godine isticao je trogodišnji period za produženje zakupa i mi smo iz tog razloga uputili zahtev povereniku za javne informacije. Od njega smo dobili sledeći odgovor da ni jedan zakupac stanova izgrađenih SIRP programom nije podneo zahtev za produženje ugovora. Što znači da ni Jelena Kalat nije podigla zahtev, u stvari poslala zahtev za produženje ugovora. Dvojici zakupaca je prestao zakup stanova, jedan se odselio, a drugi je na drugi način rešio svoje stambeno pitanje. Iako je rekla da će stan vratiti i predati gradu na korišćenje, vidimo da ona nije ni na datum kad je isticao rok zakupa, dotični stan nije dala na raspolaganje gradu. Po našem mišljenju, komisija koja je bila obrazovana za taj posao i opština, dužni su bili da pozovu korisnike stanova ili da podsete ili da ih upoznaju šta su potpisali, kakav su ugovor potpisali, da ih upoznaju sa pravilnikom i da vide da li oni dalje ispunjavaju uslove za korišćenje stanova. Da se napravi jedna vrsta retrospektive tih stanova. Postoje ljudi sad koji imaju dvojno državljanstvo, postoje ljudi koji su obnovili svoje kuće u samim mestima iz kojih su izbegli. Neki korisnici stanova nisu ni među živima, neki su se oženili, neki su se poudavali, neki su iškolovali decu. Mora da se pokrene postupak po službenoj dužnosti, da se vidi da li zakupci i dalje ispunjavaju uslove da to dokumentuju.
Mislim da nije proveravano ni faktičko stanje, nije proveravano stanje na samom terenu. Trebalo je komisija da obiđe te stanove i da proveri prihode zakupaca. Da je komisija radila posao za koji je formirana 2016. godine, mi ne bi došli i imali situaciju da neko ima rešeno stambeno pitanje na drugi način, a da bude istovremeno i korisnik stana za socijalno stanovanje. Zbog svega navedenog, Spajić traži od gradske uprave i nadležne komisije da utvrdi tačno stanje i proveri pomenute stanove i prihode zakupaca, kao i da se ispoštuje pravilnik te da se aneksiraju ugovori sa osobama koje ispunjavaju uslove za dalji zakup, a raskinu sa onima koji uslove ne ispunjavaju. Spajić je navela da od poverenika nije dobila imena lica koja žive u 19 stanova u svojini grada, već samo spisak adresa na kojima se ti stanovi nalaze, rečeno je na konferenciji za novinare stranke Moderne Srbije. Sredina je februara. Po kalendaru zima će još trajati, a do kraja ovog godišnjeg doba može biti još ledenih dana. Kakvo je stanje na stovarištima, ima li dovoljno ogreva i šta se najviše traži, pitali smo vlasnika stovarišta u Popučkama. Bliži se kraj zime i kraj grejne sezone. Ipak, onima koji su se nadali da će proleće ranije pokucati na vrata, ogreva manjka. Za zagrevanje prostora od 60 kvadrata prosečno je potrebno od 6 kubika ogrevnog drveta pa naviše, oko 2,5 do 3 tone peleta ili od 2,7 do 4 tone uglja, u zavisnosti od vrste. Na stovarištima uglja u Valjevu, kažu, u ponudi nema svih vrsta, ali se građani uglavnom opredeljuju za jeftiniji ogrev. Cena drva je 6.000 dinara. Kakva je potražnja, evo sad je kraj sezone, kakva je potražnja za ogrevom u odnosu na početak sezone? Pa, potražnja je ista, svi su se nadali da neće biti hladna zima, da neće trebati i sad svi dokupljuju te količine. Neko uzima dve, neko tri, neko uzima tonu, kako ko ima, uzimaju i na džakove za ko ima drva da poboljša zbog potrošnje i to. Nije, nije. Cena se nije menjala, ima 3 godine cena ista, nije se ništa menjala. Na cene Kreka je 15, Banović je 17, a Sučna Kolubara je 14. Veća potražnja je za ugljem, isključivo se traži Sučna Kolubara, ali to trenutno nema ili ne radi rudnik dole, nema na kopu. Pa onda je uzima i ovi drugi jeftiniji ugalj, posle Kolubare neftinije je Kreka od 15.000. Vas imali na stanju svega ostalog? Ima samo Banović i Kreka, inače sušenog nema. I ne zna se ni da će biti i u toku godine. Ne može to da se odredi koliko ide ili nije jedan isti ugalj. Ali može tačno da se vidi koliko je prodato. Naprimjer, ne mogu ja sada da kažem, ne znam nija tačno, ali znam da se sušenog za sezonu prodao što sam dobio na tenderu negdje oko 1100 tona. Sušenog uglja, reoci. U odnosu na prethodne godine, kakva je... Kakva je bila potražnja u odnosu? Pa ista je potražnja, znaš. Nema, ništa ne utiče ovo što je na to planu neki prešli ili što su uzeli pelet. Ima mnogi sa peleta vratili se na uglja. Ili gledaj ljudi šta je ekonomičnije, u stvari šta je jeftinije, kako će proći. U cenu uglja zaračunati i prevoz tu u gradu do kuće, sve to. Ako ima stranka svoje vozilo, onda je jeftinije 1000 dinara po tonu. Oni koji nisu priključeni na centralno gradsko grejanje, koje je najkvalitetnije ili se ne greju na struju koja je najskuplji vid grejanja, mogu posjetiti obližnja stovarišta i prema mogućnostima nabaviti ogrev. Zimovanje u biblioteci Matična biblioteka Ljubomir Nenadović 9 godina za redom valjevskim osnovcima organizuje u vidu edukativnih radionica. Od 4. do 14. februara 57 osnovaca uzrasta od 7 do 14 godina učilo je o prijateljstvu, pažnji, filozofiji, zdravoj ishrani, poznavanju saobraćaja i drugim temama. Završni dan pripada polaznicima pod nazivom Pokaži šta znaš. Sloganom Kada snega nema, a on treba deci, samo glasno reci tu je zimovanje u biblioteci. Otpočelo je 9. po redu zimovanje u biblioteci Ljubomir Nenadović.
Kreativne radionice različitog sadržaja organizovane su za sve one osnovce koji zimski raspust nisu željeli da provedu uz televiziju ili igrice, a nisu otputovali nigde. Prošle nedelje imali smo 5 radionica, svaki dan po jednu, tačno u 12. Ove nedelje imamo samo 3 sa predavačima i četvrtu koju uvek nazovemo pokaži šta znaš, pa naši polaznici uvek izvedu nešto što je njima svojstveno, da li će nešto recitovati, da li će da glume, da li će da nacrtaju neki crtež, da pokažu nešto što vežbaju na časovima sporta, to je već njihova stvar, tako da sutra mi njih posmatramo, oni su sutra naši i glumci, i pevači, i recitatori, to je to. A danas imamo radionicu Saobraćajni pažljivko, gde oni treba da pokažu da već poznaju i da ih podsjetimo na neka saobraćajna pravila i na to da povećamo bezbednost, njihovu bezbednost u saobraćaju i da oni znaju kako da se ponašaju u nekim situacijama u koje mogu da dođu svaki dan kad idu u školu, kad dolaze u biblioteku, kada se kreću uopšte. Zimovanje u biblioteci sve popularnije posljednjih godina među osnovcima, a evo da ih pitamo šta oni kažu, zašto ovde dolaze i šta im se to najviše sviđa? Pa meni se najviše sviđaju radionice, su kreativne i mnogo mi se sviđala prva radionica jer smo pravili narukvice. Evo što ste danas naučili? O saobraćaju smo učili danas. Jesi ti nešto novo saznala? Da. Šta? Da treba uvek biti pažljiv u saobraćaju. A evo šta smo naučili kad lopta izleti na ulicu, je li treba trčati za njom? Ne, prvo treba da pogledamo levo i desno i ako nema auta, ni kombija, ni ništa, onda treba da uzmemo loptu, a ne da trčimo kad su tu kamioni i automobili. Evo, sad nekih drugih radionica, čega se ti sećaš, šta si naučila? Pa, na primjer, jednom kad smo pravili jesenje ukrase, meni je baš bilo zanimljivo i baš je bilo kreativno. A imali ste radionicu o zdravoj ishrani? Da, jesmo. Jesi naučila šta je zdrava ishrana? Da. Šta ti jedeš kad se zdravo hraniš? Jedem... Čokoladu ili jabuku? Jabuku. Aha. A meni je ovo prvi put da sam ovde. I kako ti se dopada? Pa, lijepo mi je. Hoćeš doći sljedeće godine? Da. Među članovima radionice ima i onih koji su tu od početka. Evo ja dolazim već 9 godina na ove radionice, sljedeće godine će mi biti decenija. Dolazim od svoje 5. godine i svake godine se nešto promeni i bude zanimljivije. Znači iz godinu se menja i sve je više zanimljivije i dolaze deca, ne samo iz Valjeva. Prošle godine su imali decu iz Beograda. Njima se pokazalo, vidjeli su da je baš zabavno i da nije dosadno kao u Beogradu. Današnja radionica je na temu saobraćaj, jako je zanimljiva i poučna za mlađe. Ja možda to sve znam, ali mi je zanimljivo i dolazim više zbog društva, a i također neke radionice da bi nešto i naučio. Zimovanje u biblioteci počelo je 4. februara i traje do 14. U tom periodu bilo je radionica na više tema. Prošle nedelje imali smo prve dve radionice, držala je pedagog Biljana Vukašinović, jedna se ticala drugarstva, a druga je bila tema pažnja. Treća radionica držala je naša mlada koleginica Irena Karadarević, filozof, zvala se radionica Hajde da filozofiramo, a sljedeći dan isto je držala Irena radionicu, zvala se Mali kreativci, gdje su deca kroz neki kreativni rad, to je onaj naš tamo pano, pokušali da dozovu proleće, pa su crtali neke vesnike proleća i imali smo Zbunjenu basnu u petak. Počeli smo radionicu sa zdravom hranom ove nedelje, 11. Sneža Marinković, nutricionista, je držala jednu radionicu, drugi dan isto je ona držala pod drugim nazivom samo. Sutra završavamo, znači eto, prođe i ovaj zimski raspust. Vidimo se na leto kad budu bile vesele srede i kad budemo imali svake srede po jednu isto radionicu u dvorištu biblioteke. Ove zime bilo je oko 57 polaznika prve nedelje zimovanja u biblioteci, nešto manje u drugoj. Ipak organizatori tvrde da su iz godine u godinu radionice sve popularnije i posećenije.
Dan Svetog Valentina, u narodu poznatiji kao Dan zaljubljenih, iako je katolički praznik, većina obeležava darivanjem voljene osobe. Kod pravoslavaca tog dana se praznuje Sveti Trifun, zaštitnih vinogradara. Pitali smo sugrađane šta je za njih 14. februar. Veruje se da Sveti Trifun štiti sela i naselja od grada i poplava, ali i da je zaštitnik vinograda i drugih useva od raznih štetočina. U vinogradarskim krajevima Srbije to je najveći vinarsko-vinogradarski praznik, a ujedno i slava vinogradara i gostioničara. Veruje se da od tog dana treba da otpočne rezidba vinograda jer kreću voćni sokovi. Srpska pravoslavna crkva dan Svetog Valentina obeležava 30. jula, odnosno 13. avgusta, ali ne kao zaštitnika zaljubljenih. Rimokatolička crkva ovaj praznik slavi kao uspomenu na utamničenog episkopa tersijskog Valentina. Sveti Valentin postao je pokrovitelj zaljubljenih u 14. veku, najpre u Engleskoj i Francuskoj. O ovoj temi popričali smo sa građanima Valjeva. Šta se praznuje 14. februara? Pa zavisi kako koji. Zaljubljeni slave dan zaljubljenih, Sveti Valentin, znači slavi se Sveti Trifun. I vi ste pristalica čega? Pa jednog i drugog, naravno. I kupujete poklon voljenoj osobi za dan zaljubljenih? Da, uvek. Jeste se spremili za ovu godinu? Pa za ovu godinu se baš nisam spremio, ali mislim da je to neko poštovanje i da svaki praznik treba poštovati na određeni način, kao što je 8. mart, kao što je Nova godina, tako isto treba praznovati 14. februar. Mislim da svi očekuju nešto da dobiju za taj dan. Tako. Praznujete li vi 14. februara dan zaljubljenih ili možda Svetog Trifuna? Pa, praznujem taj dan, eto, Sveti Trifun. A dan zaljubljenih? Pa može i tako da se zove dan zaljubljenih. Praznujete li ga? Imate li običaj da eto, u porodici sa voljenom osobom na neki način proslavite taj dan? Pa izađemo na kafu i tako. Poklon, je li spreman za ovu godinu? Pa verovatno. Svaki godine to bude. 14. februara praznujete li Svetog Trifuna ili Dan zaljubljenih? Pa da vam kažem pre Svetog Trifuna, jer ja imam 69 godina. Naravno, ljubav je u prvom planu svakako. A kupujete li poklon za dan zaljubljenih voljenoj osobi? Pa ne, sada ne. A nekad? Nekad da. I kakvi su to pokloni bili? Pamtite li možda neki najzanimljiviji, najneobičniji? Neki pokloni koji su potrebni. 14. februara praznujete li Svetog Trifuna ili dan zaljubljenih? To je katolički ovaj praznik. Ja sam pravoslavac, da ću katolički praznik slaviti. Ne slavim. I nikad niste kupili voljenoj osobi poklon za taj dan? Poklon ništa ne znači. Ti moraš cele godine da se dokazuješ i da izražavaš ljubav prema toj osobi. A ne jedan dan kupiš cveće i misliš da si završila posao. Ne, permanentno moraš davati pažnju, poštovanje toj osobi koju poštuješ. Jel praznuješ ti dan zaljubljenih ili možda Svetog Trifuna? Pa da, praznujem. Mislim, ono, sad kad smo zaljubljeni, to svakako mora, pa razumijem, ja se nisam ništa planirala da kupim. Međutim, dečko mi je rekao da on nešto planira, tako da moram jednom uzvrati, mislim. Onima koji 14. februar obeležavaju po kalendaru Srpske pravoslavne crkve srećna slava, a onima koji tog dana slave ljubav, puno lepih trenutaka. U nastavku informativnog programa pogledajte paralele. Kapa, šal ili zimska jakna, ništa od tih odevnih predmeta ne pomaže u borbi protiv ledenog i jakog vetra, karakterističnog za ovaj deo Balkana. Prva zima oseti se tek pod naletom košave, pa u poređenju sa njom i 10 ispod nule deluje podnošljivije. Udari ovog vetra mogu dostići brzinu i do 70 km na sat, pa je većina naših sugrađana složna u tome da protiv košave i nema leka.
Ošave nema leka, to je viša sila, tu pomoći nema. Neki savjet kako se obući? Pa, kako kaže matura, slojevito svakako. Nemam problem, znaš na maturi što kaže vežbaj, šetaj. Obučeš se dobro i to je to. Kažu ne pomaže nekad i odeće? Pa, zavisi kako neko navikao na hladnoću, neko me zima i kad ne duva. Jedino dobro oblačenje. Samo dobro oblačenje? Naravno. I ko mora napolje izlazi. Lepo se obučimo, kape, šalovi, rukavice i ostalo, čajevi protiv ovog gripa. Ili da ostanemo kući? Najbolje bi bilo kući. Vlado, dozgo suda pomalo i samo se ušuška što bolje. Samo metem one vetrobanske, one što pravi struju. Kapa, čuva glavu, a zimske čarape i noge. I to je to. Košava čak sa Karpata donosi hladno vreme tokom jeseni i zime u neizmeničnim talasima koji, kako se često kaže, lede kosti i krv u telu. Ona nastaje kada je visok vazdušni pritisak nad Ukrajinom, a nizak nad zapadnim Sredozemljem. Iako nam se čini da je ona najjača na području Beograda, svoje pravo lice pokazuje na ulasku u Đerdapsku klisuru. U Kristalnoj dvorani postavljen je novi parket zbog predstojećeg prvenstva Evrope u seniorskoj konkurenciji za žene. Grupa u kojoj se nalazi reprezentacija Srbije odigraće mečeve u Zrenjaninu. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić sa zamenikom i pomoćnicima obiše Kristalnu dvoranu. Želimo da što bolje uslove pružimo i da ode slika iz grada Zrenjanina u najboljem svetlu. Radove su izvodile i firma iz Beograda Musculus, postavljen je danski parket Junkers, to su najbolji parketi na svetu. Licencirani su čak od 5 svetskih federacija, tako da u slučaju da imamo priliku da organizujemo još neko veliko takmičenje, jednostavno sa svim uslovima ćemo biti konkurentni. Postavljeno je 1130 kvadrata, vrednosti 12,5 miliona nabavke. To je parket za sve uslove, garancija izdata na 7 godina, s time da uz redovno korišćenje, održavanje, verujemo da može da gura i 20 godina. Puno je drvo u pitanju, tako da imamo mnogo mogućnosti samog hoblovanja ako je neophodno. Mi smo se trudili da razvučemo i veze za semafore, internet ispod parketa, tako da jednostavno ne bi narušavali parket, da se ne bi trebalo bušiti dodatno. Parket je licenciran od 5 svetskih federacija: košarkaške, rukometne, futsal, badminton i hokej. Ko je finansirao radove i šta još sve treba da se ovde uradi do početka? Grad isfinansirao, ja sam veoma zahvalan i nije džabe rečeno da je ovo grad sporta. Jednostavno, kad pogledate koliko se ulaže u infrastrukturu i uslove za same korisnike, za održavanje takmičenja, nije mala stavka. Očekuje nas uskoro nabavka koju će isto grad raditi od velikih LCD semafora, koji će imati propratne semafore licencirane od Košarkaške svetske federacije. Shot clockovi sa 4 strane moraju ići na košu LED rasveta koja mora ići na table same. Nas očekuje dosta isto veliki posao, pošto ćemo malo da osvežimo halu, znači od farbanja, zidova, postavit će se toplinzi sa svih strana da može da se ljudi kreću, tako će postojati staze baš u boji sedišta, hoćemo jednostavno da ujedinimo halu u svim bojama. Prva utakmica Evropskog prvenstva za žene u Zrenjaninu odigraće se krajem juna meseca. Do tada će hala izgledati savremenije. Sutra prema prognozi meteorologa oblačno i uglavnom suvo vreme. Uveče i u toku noći mestimično su moguće slabe padavine. Više u vremenskoj prognozi. U Srbiji će sutra biti umereno do potpuno oblačno i u većini krajeva suvo vreme. Jedino je na istoku i jugu moguće provejavanje slabog snega, uglavnom u planinskim predelima. Duvaće slab i umeren, a u planinskim predelima i na istoku povremeno jak vetar. Jutarnja temperatura biće od -4 do 1 stepen, najviša dnevna od 5 do 9 stepeni. U Srbiji će u petak, ujutru i pre podne u većini krajeva biti oblačno vreme, na jugu i istoku još ponegde sa slabim snegom uz postepeno razvedravanje tokom dana.
Četvrtak u Valjevu oblačno i suvo uz slab vetar koji stiže sa zapada brzinom od 3,6 metara u sekundi. Jutarnja temperatura 0 stepeni, tokom dana toplije, pa će živa u termometru dosegnuti 6. podeljak Celzijusove skale. Meteorološke prilike će izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih, a oprez se savjetuje osobama sa kardiovaskularnim problemima. Moguće meteoropatske reakcije su maloksalost i glavobolja. Hvala na pažnju. Prijatno veče uz program televizije Valjevo Plus.